I posljedno ljudi, vi gledate Sergej Full TV i ljudi, ja sam ovdje započeo turnir. Ovo je druga utakmica, pa tako da ćemo odigrati, ako ovu sada pređemo, i još jednu. A izgleda ćemo preći. Inače, počeo sam da snimam i onaj prvi deo, ali ono nije normalno što sam sve omašivao, tako da neću ni to da izbacim. Ono će biti smiješno. I to. Evo ga, idemo u finale. Šta je bre ovo? Ne može. Koji sam nivo izvukao? Inače, izvinite ako se facecam ne vidi nešto, pošto je 10:45, 32. Pa dobro, sad sam 28. odvalio, mislim da mogu da ga dobijem. Ubacio je... To! Koji je lakši raspored? Puna. Barem je prva bila lakši raspored, dalje nema. Ma što se desilo? Ne. Dobro. A izgleda ovo neki žešći pro. To! Joj! Na neki način sam i srećan što ta lopta ipak nije ušla, jer bi klip trajao 3 minuta. Ali sad sam također srećan što bela loptica nije ušla. To, 2 odjednom! Čekajte, evo, ovo je pogodak, ja mislim. A ne! Sad će sve pogodati, ovo je pro žešći neki. Samo ubacuje, ne, gotov sam. Ipak ću ljudi vjerojatno izgubiti. Rekao sam pro. Ne. Pa šta se radim, pogađa. Ma nema šanse bre da će da promaši on ništa. Niti ima šanse da uđe bela loptica. I ljudi, ovo je čist pogodak. A ne, pazite kako mu je stalo, ovo ne verujem. Či do finala sam stigao. A ne. I izgubio sam u finalu. Aj pali bre. Pa realno, sad kad gledam po novcu nisam nešto puno izgubio. Da vidim, imam jedan poklon, pre nego što završim ovaj klip, ovaj kratki klip. Šta? Dobro. Pa gdje mi je? I, ajde, pre kraja, pre nego što završim ovaj klip, da kupimo štap. Taman da razmislim koji bi štap mogao da kupim. Ajde. Da vidim kakav je ovaj bronze. Aj bre. Ovdje hoću da vidim. Ajde bre. Sviđa mi se ovaj štap po performansama, ovom što vidim. Tako da ću kupiti ovaj štap.
Evo, kupio sam ga. I eto, sad klip barem nije bio toliko kratak. I to je bilo to. Hvala što ste gledali ovaj video. Vidimo se vrlo uskoro. Ćao!